Ove slatkiš? Jesam. Da, nas dvojica smo s velikom pažnjom ovdje pratili sve što se dešava. Pa slatkiš je, kako ti kažeš, potpuno svoj. Kao što i Lukijan Ivanović kaže, svoj sam. Da. I to je vrlo važno, biti svoj. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas naša. Dobro jutro i dobrodošao. I sad dosta pričamo o tome, toliko muzičkih takmičenja na našim televizijama. Više se ne zna ko je iz kog takmičenja, ko je u kojoj sezoni bio, ko je pobedio, ko nije pobedio. Čini se to i potpuno nevažno. Ti si iz X Faktora prve sezone. Prva sezona X Faktora, da. Izdao posle koliko? Posle dve godine? Posle dve godine. Album. Tu je i album uspješno, 9 novih numera. Album svoj sam. Neka moja životna priča od zadnjih 3 godine koja se dešavala i za vreme X Faktora i posle. I neka ta, ajmo reći, moja muzička poruka, ajmo reći, ljudima koji slušaju i prate današnju muzičku scenu. To znači da si život? Sam radio, u stvari? Pa da, većinom, mislim, sve pesme su moje, sem jedne koje sam dobio na poklon jednog prijatelja iz Bijeljine, Dalibora Mrdića. Ostale pesme potpisujem ja muziku, tekstove u saradnji sa Jovanom Čarkić, Adrianom Baralić i aranžmane zajedno sa Tužanom Malagićem, koji je zajedno sa mnom producent ovog albuma. Kada kažeš životna priča, to zvuče nekako komplikovano, na ivici da je tužno. Koja je tvoja životna priča? Tužno, srećno, sve neke moje životne faze u tih 3 godine koje se desile, neka prijateljstva, ljubavi, odnosi sa prijateljima, ti koji su mi inspirisali da napišem dosta ovih pesama. Pa čak neke priče koje sam i u kafićima i gledao i slušao neke druge ljude i kao na osnovu tih sam napisao, na primjer, Kaži ko, između neke dvije osobe koje su bile pored mene, gledam ono, šta vi radite. Jer to lakše i lepše raditi kada si sam autor svega, to onda kažeš ja sam zaista svoj i ovo što radite nije kupljeno. Jer za novost danas može sve da se kupi, ovo sam u stvari ja, pa izvolite ako vam se dopadne, uživajte, ako ne, to ko će sve u redu. Pa znaš kako, mnogo je teže raditi sam, zato što samokritičan si puno, stojiš za svakog dela, mislim, svake reči te pesme, razumeš? Onda je mnogo komplikovano i teško da sam kažeš ovo će ići na album, ova pesma neće. Pa sam zajedno sa Alagićem, Dušanom Alagićem, sedeli smo u studiju, svirali smo neki 20-ak mojih pesama i izabrali smo ovih 9, koje su otprilike pokrivalice od prve do zadnje numere da to ispriča tu neku životnu priču svoje zadnje 3 godine. Ti si izdao i 3 singla u ove 2 godine, je li tako? Da, 3 singla, sve si meni. Čak i promovisala ovdje kod vas jutarnjem pred 2 godine. Kajde volim je i pred Bogom cikunem sa Spotom isto. I to se nalazi isto na albumu? Da, 3 plus 6 pesma, da. Jesi srećan, umoran? Je, pa mogu kažem... Koja je to emocija koja sada tobom vlada? Znaš kako, drago mi je što sam se malo izdvojio iz tog kalupa X Faktor, što ti malo pokažeš. Mnogo je takmičenja kod nas i kad se ta svetla ugase, sutradan te nema nigde. Jednostavno, niko te produkcije, neki hoće da radi s tobom, neki neće. I osjećam se da radiš sam sa sobom na kraju. Tako da je bilo jako teško ove 3 godine, moralo se dosta raditi i dosta voditi računa o milion nekih stvari, sem muzik. Najlakše se izgleda baviti muzikom, a zapravo... A najteže PR-om. PR-om i promocijom tih istih pesama. A još teže ako mora da se ujutru peva uživo. Jao, da. Sad ćemo da vidimo kako će to da zvuči. Dobro, šta ćeš da nam pevaš? Evo, otpevaću sa novog albuma Početak moga kraja se zove numera. Ona je malo u aranžmanu se izdvaja iz čitave priče ovog albuma, jer malo opet ima taj prizvuk Balkana, ali opet je, kako kažu, srpska je, ne grčka, nisi je kupio, nego si ti je napravio sam. Da, dobro. Evo, čućemo odmah našeg gosta Lukijana, ali prvo da vidimo Mariju Vukašinović, dok se ti ne pripremiš, treba ti malo vremena da odeš na drugi kraj.